Sine, sine, halo, bud se. Halo, sine, u školu. U školu moramo, sine, da idemo. Nemoj, šta me budi, pa zar se zaboravio? Šta sam bila zaboravio? Tata, fino sam treku, neću u školu, međete. Hoćeš u školu? Ne može tako, znači, prošli put si me zeznuo, pobjegu si. Ustani, dolazi ovamo, oblači se, znači, spremaj se za školu, odmah sad. Jel moram, tata? Nema, moraš, vidiš kako se zuvi, baš, sjećaš se da si noć napraviti zuvi. Ja sam prava, momačka, i sve će žene bit moje. Nije žene, crce, crce će bit tvoje. I žene, tata, šuti, bola, šuti. Učiteljica će bit tvoja, ništa ne bre. Šta moram sad presvući, jel tata? Presvuci se, idemo u školu. A što ja ne mogu ovako, taju? Ne može tako, ne može, moraš biti pristo u školi, moraš da budeš fino obučen, jesi čuo? Jo, dobro, dobro, kako god ti kažeš. Ajde, ajde, obuć se, sine, dobro, ajde. Dobro. E, da vidimo kako ćemo se obući, moram nešto biti, moram biti šmeker, ovo ono, hoću košuljicu, ma neću košuljicu, ma ajde, ovako majica, ovo ono, razumiješ ti mene, možda neki, joj, ne, oj, stani, stani, oj, ovi pantalona, ma farmerce, ma to je to, bolam, vidi me, ma joj, svaka mi čast. E, to je to, tata, tata, o, vidi, sine, šta je bilo, sine? Ružan, vidi gospodina. Što ružan? Ma, čuj, nisam ja to rekao, moraš, tata. Sine, da budeš ponosan, imat ćeš najboljeg tatu sad moj, vjeruj, brate, mi da ćeš imat. Vidi ga, ja sam spremio. Vidi, mi ti se lijepo nekad. Ja sam baš šmeker. Ljubi to. Hajmo, sine, u školu. Još, gdje ćemo, tata? Jel, tata, gdje ćemo, bolan, gdje ćemo? Pa u školu, čuj, gdje ćemo? Pa nismo veljde odmah baš u školu. Ja sam mislio prvo malo da si igram i tu, a? Nema igranja, ne, mi smo spremni, znači sad je svajnulo, tako da moramo krenuti u školu, zakasnit ćemo, prati me, sine. Dobro, dobro. Polako, bolan, tata, polako, će se ti žuriti. Ne može, polako, žurimo. Pa da sad sam vidio, znači, pet minuta imamo još. Slušaj, tata. Šta je bilo? I opet kažem, rekao sam ti, znači, to imalo prije. Neću biti čitav dan u školu, tata, ne mogu ja to. Mora, znači, nećeš biti, bit ćeš koliko moraš da budeš, sine. Šuti, dolaze vamo, trč. A ja sam čuo, tata, da si ti bježu iz škole, ali ne, vezi. Šta si čuo? Ništa ti nisi čuo, ja bio dobar uvijek u školu. Slušaj sad ovako, sine, ovo je škola, tako da sad kad uđemo, moraš se pristojno ponašati. Joj, tata, ja odgladnio, tata, imaš sad. Nema sad, nema sad. Moram ja, evo, evo, sine, evo sad. Evo, imam ja, uzao sam jabuku, ponio sam. Super, sine, pojedi jabuku, idemo sad u školu. Znači, fino se ponašaj. Dobro, dobro. Oj, vidiš školi, ima kakvi trebici. Vidiš da ti je fino, sine. Tata, hoće li biti kakvi mali, tu. Kako je učitelju, kako je, vidi ga, je stružan, majmun jedan. Šuti, pusti njega, dolazi, sine, ovam. E, tata, tata, ko men predaj, tata, ko će predavat, će učitelj učiteljica. Slušaj, sine, čuo sam da će biti neka dobra učiteljica, sine. Jel u svakom smislu, ono, dobra tributići, tako me razumijem. Jeste, šuti, nemoj bi bezobrazan, sine. Pozdrav se ovdje s ovim novim drugarom. Jesse Kingu! Odmah vređa, udar će te vidi koliki je već od tebe duplo. O koga će udar, majmun, miš gula jedna. Amo sine, sine, dolazi, slušaj, evo, dolazi vama. Moja učionca, evo, evo, evo tvoje učionce, znači, budi tu, sjedi, ja odo tamo sa direktorom, znači, da te upišem ovo ono, ti sjedi tu, sad će doći učiteljica, znači, za dvije minute će doći, sigurno, sjedi tamo, sine, hajde, vidimo se, čuje, čao, sine. Joj, na šta sam ja spao, joj, vidi me, evo me u školu, čekaj, odmah moramo neki problem napravit, gdje malo da šaram po tabli. E, ovako ja, sad je dobro, jer života mi ima 100% vidi ovo debil, joj, sad kad učiteljica vidi, joj, a ja sam u razredu, ajoj, šta će sad, stani, evo jabuke od učiteljice, sad ću ja pojest, ma nema, neće ona meni govor šta ću ja rad, pa jel tamo, ajoj, jako je dobro neki atributči tu, kako je tata nafalio, ajoj, bit će meni veselo. Pa ja ću non stop htjet ići u školu, hoću života, hoću 100%. Oj, džido. Dobar dan, reci mi, sinko, kako se zoveš? Učiteljice, jeste vi učiteljice? Pa je bil, vidiš da je sam učiteljica. Učiteljice, ja sam se ukakio, gdje ovdje veće, učiteljice? Ne možeš sad, sine. Molim vas, učiteljice. Hajde, idi u WC, znači, izađi tamo na hodnik i idi lijevo. Oću. Neće ona meni govoriti, jes ružna, bježi odavde. Joj, nešto liči, rugoba, ubit ću tatu, ubit ću ga. Oj, majko moja mila, našta me čovjek natjera, oj, našta liči, oj, pa ono je rugoba žešća.
Oj majko moja mila, oj kakve su joj obrve, kakva je joj kosa. Opa, ono je babuskara, ono je babuskara, hohoj, bježi kuć. Ja našta mene onaj majmun natjera, bože ti sa, bježi cuku pičku, ma, oj. Uj, evo tati. Tata, tata! Sine, halo, Jesse, šta radiš tu, sine? Tata, evo ja, završila škola, tata, pustila mu učiteljica. Aha, pustila. Dobro, dobro, tata, sin, pa vrijeme je bilo, evo ga mrak. Tata, učiteljica se ubila za tebe, sam da znaš, dobra! Aj, kažem ti ja, sine, da je dobra učiteljica. Dobra, dobra, vi ćeš imajmo, sine, ne mi sredi nešto, sutra, znači kad budeš išao u školu, sredi mi nešto, sine. Slušaj, tata, ja im mogu zamol da ti duđeš na informacije, da se vi upoznate i to, ako me razumiješ, možda ti bude nova mama. Ko? Tata, nemoj, samo ne da mi bude mama života, stroga je, bože ti sačuva. Da budala zna na šta ona liči, da sam ja pobjegu iz škule. Oj, budali čovjeka. Pljuži sine, šta? Ej, tata, reci tata. Ajde, ulaz u kuću, vrijeme za spavanje, dobro, sine. Tata, dobro. E, da skinem ovo odjelo sa sebe, joj, dodijala mi ova majica, dodijala mi ove pantalone, bože ti sačuva ovako u potku šljugačama, najbolje. Opa, opa, oj! Sine, halo! Što je budalo? Ej, ti se probudio kad ja, sine. Probudio se, oj tata, slušaj tata, zaboravio sam ti jučer reći nešto. Učiteljica rekla da danas neće imat časova, tata. Znači, kako to, sine, pa danas je utorak. Fino, pa ne, pa tata, bolan dan škole, dalje, ne znam što je u pitanju, uglavnom tata. Dan škole, tek škola, pa dobro, hajde, sine, životam, slušaj, znači, ja se moram ići igrat malo u parku i to, znači, poželio sam samo takvu. Aha, hajde, može, sine, daj, ajde, obuć se za parka i idemo da se igramo. Može, evo me, spremio sam se, tata, ja sam stvarno razočaran što stici, znači, curica, nema uopšte u školi, ja ne znam što je bilo. Pa, nema život. Možda tata, sine, bola, ja sam u razred, možeš misliti tu, bola. Sam? Kako? Pa nema nijedne budalije, razumiješ, nema niče niko. Vino, ja tebi kažem, tata, nije škola za mene, bola, ja sam ozbiljna. Ma jeste, ništa ti ne priči, bit će curica, pošto i danas se isto upisuje, sine, znaš. Aha, dobro, pa će onda biti vjerojatno curica, ništa ti ne, doći ti neku curicu. Ali dan škole, tata, ja mislim da se danas... A, nije danas, sine, sutra sam da upisuje. Tu možda. Ojde, tata, ideš li ti mećete? Stare kosti, znači ti si mlad, možeš da trčiš, znaš što nešto. Oj, vidi ljulji, oj, vidi sad ovo, da te zaljuljam, sin, nemoj, tata, ja sam sebe, niko mene ne... Joj, sin, udari me. Pješi budalo, bolam, fino ti bićem. Joj, vidi neki mali, če si mala, šta ima, jesi mi dobro, ujesi mi, oj, nemoj se gura, ma nemoj mi to, vidi. Ode ona, ode, pobjegla, pa nisam valjda toliko ruže, on pičku maternu, još ova sad nova frizura, ma joj, ja sam top, ja, ma nema šta, bolam, vid mi frizuri, prava momačka, još sam kakvu malu sebi da nađem i to će biti, znači, fantastično. Opa! Dobro je sve u redu, tata, noski, riki, bolan. Šta je bilo, sine, sve u redu, opa, nisam, tata, ne boj se, šta je ovdje, deda, vidimo šta je ovdje, oj, stani, oho, ima ovdje nešto svašta, ne, moj, ne spijem vam, upće me tata, bolje da se ja vratim nazad. Ej, zdravo! Reci. Teti, meni reci onaj tvoj mali, otišao je za časa juče. Molim? Nije valjda čuo da se... Pa šta će učiteljica tamo? On je rekao da se očuo, valjda u WC, ne znam ti nije, ali ja sam čekala i nije ga nikako bilo. Aj, pa fasovaće. Hvala ti što si mi rekla. Vjeruj mi da se to više neće ponoviti. Ako morate ga malo, znate li vi to kako? Ja se ovdje sakriti, joj, šta je, otkud učiteljica ovdje? Tata! Joj, ubit ću onog malo. Tata! Sine, halo sine! Šta je bolo, šta je bilo? Slušaj ovako, hajde ispričaj mi šta se desilo juče u školi. Ma šta se desilo? Šta se desilo? Ne laži mi, bolje ti je ne laži mi. Ma što da ne laži, ne laži mi. Ma šta, možda o čem ti pričaš? Lijepo mi ispričaj šta se desilo kad sam ja otišao. Pa tata, pa jesi ti vidio na što ona liči, tata? Pa tu je ta mala, pa tu je ta učiteljica za tebe, tata. Pa što onda za mene ako ona ovo liči?
Što je pa, za mene? Pa eto ti mene sad možeš razumjeti u potpunosti, tata pola. Ona kad je ušla, kad je počela pričat, tata, meni se želi da cokrinu, tata, ja sam odmah viku, ja moram kakti, oj vidi mi, oj mala, maloga. Tata, nemoj mi zamjer života, ja sam fino rekao, nije škola za mene, tata. Šut, dobro, znači, ja ću zatražiti da promijenim učiteljicu, jel može? Može, tata, evo ruke, hvala što me razumiješ. Ajde, idi, igraj se tamo. Tu legendo, joj nemam bolje taj, čio mola, jesi mi dobro mačko moja, ja bi tebi nešto čao, oj šutiš one šut, oj vidi, opa. Tata, evo sine, pa je vrijeme da idemo kući, pošto evo ga već je mrak, tako da sine, hajmo kući. Stani sine, hoćeš limonadu jednu pa da idemo kući. Mogu bi tačno jednu pop, znači dobro mi ajde, dosta, ajde. Tata, prispalo mi se životom. Aha, ajde sine, prati me. Pa tata, pa majmune, pa ti kupio sam limonadu. Aha, čakaj, pa kupio sam i tebi, samo što ti nisam uspio dati, eto cine. Eto, tata, ali što onda popijem, bola, ne mogu ja, oj čovjek, tamo da vidim još neki mali, možda se ja razbudim dopći. Ti sad mali, nije sad vrijeme za tebe, hajmo sine. Oj, tata, kaš ti kup vaku mašinu? Kupit ću, ništa ne brini. Polako, tata, poznate šta ne udari. A evo ide me krem, ništa ti ne brini, šta je bilo? Jo, vidi auto, tata. Pusti ti auto, nema sad auto, halo. Oj, mala vozi. Mala vozi. Ćao, plavušce, ja bi te za ženu plavušce. Sine, ma sine. Oj, tata, šta je bilo, tata? Ma ulaz u kuću, sad odmah ili ćeš fasovat. I onako sam na tebe, nisam dobar, nikako, Radomir, škole. Ulaziš. Stani, jesmi fino, stani, čačkaj. Jesmi fino rekao da me razumiješ. A jeste, ali opet nije ti u redu da bježiš. Nije, prvi dan i ti bježiš. U kuću. Ono je ružna, dobro. Jo, jes, majmo ljud, ne, vezi, ne. Na spavanje. Nemoj, tata, stan da se presvučem. Moram da se presvučem, čovječe, moram bar. Tako, sad sam spreman za spavanje, lezi i da te ne čujem. Dobro, pusti me čovječe, bježi od mene.